Spremite pola za rezervu. Ali ima onih rana koje ne mogu ostati nezavijene. A i lakše im je da podnose ako ne vide. Vera, ne boj se. Za 2 godine vidjeli su toliko krvi, neće se uplašiti. Skinite im zavoje. Bojim se da neće hteti svi da pristanu. Ne pogađajmo se. Izvršite naređenje, pristaće. Ali šta ako ne pristanu? Vera, učini to. Razumem, druže vrhovni komandante. A ovo kada se nije nikad oprano. Ima ovde krvi od 41.